Šta je Pasće jedno jedno? Ekipa, verujte mi da samo na tapkanje ga dobijemo ovo. Evo, verujte mi da samo na tapkanje ga dobijemo. Ninić, Bekule. Rekao sam bi ljudi, samo na tapkanje dobijemo ovo. Samo na tapkanje. Goksi, mama. Samo jedna ima istina, ima jedna Makedonija. Nina, hvala Ninić. Pa će biti